Na poslednjoj sednici gradskog parlamenta usvojene su izmene i dopune odluke o naknadama za učešće u radu organima grada Valjeva i njihovim radnim telima. Izmene se odnose na iznos naknade koju članovi predsedavajući primaju za rad u skupštinskim komisijama. Ta naknada iznosi 1000 dinara, a izmenama je predviđeno da Komisija za kadrovska i administrativna pitanja i radne odnose može na obrazloženi predlog predsednika radnog tela utvrditi i veću naknadu, s tim da ona ne može biti veća od 5000 dinara za predsednika i 3000 za člana radnog tela po održanoj sednici. Sa sekretarom Gradske skupštine Đorđem Pavlovićem razgovaramo o proceduri donošenja ovakve odluke. Prvo što bih morao da kažem je da odbornicima, odnosno članovima komisija, još uvek nikakve naknade nisu povećane. Odlukom o naknadama za rad u radnim telima Skupštine grada pruža se, odnosno ostavlja se mogućnost da se eventualno na osnovu procene rada tih komisija, složenosti poslova koje obavljaju, broja sednica koje imaju, može povećati naknada za rad. Propisano je odlukom da predsednici stalnih radnih tela i drugih komisija čiji osnivač Skupština grada mogu podneti obrazloženi predlog kadrovskoj komisiji koja će odlučivati o tom njihovom predlogu za eventualno povećanje naknada, s tim što naknada za člana radnog tela ne može biti veća od 3000 dinara, odnosno za predsednika radnog tela ne može biti veća od 5000 dinara. Dakle, ostavljena je samo mogućnost da li će članovi pojedinih konkretno komisija i iskoristiti to, naravno ne znamo, ali je ostavljena mogućnost da sami procene da li to što rade je dovoljno značajno, a pretpostavljam da svi za sebe misle da rade, i što zaista jeste, radi se ipak o ozbiljnim poslovima koji su u nadležnosti Skupštine, i dostaviti kadrovskoj komisiji da eventualno odluči o tome i da im opredeli ta sredstva. Odluka je usvojena na predlog odbornika koji je predstavljen na samoj sednici. Što se tiče procedura, ja se izvijam, apsolutno ispoštovana procedura koja je propisana poslovnikom o radu Skupštine grada, dakle sve do zaključenja glavne rasprave, bilo koji odbornik može kao ovlašćeni predlagač, opet u skladu sa poslovnikom, predložiti donošenje određenih odluka, stavljanje određenih tačaka na dnevni red, koju su mogućnost odbornici vladajuće većine i iskoristili, predložili su jednu tačku dnevnog reda, dodatno ona je izglasana, odbornicima je u odgovarajućem vremenu, zaista s obzirom da je na samoj sednici dostavljen materijal, skupštinske službe su zaista, koliko je to bilo moguće, brzo odreagovale, umnožile te materijale, podelili odbornicima. Zaista možda ne bi imalo smisla, ukoliko bi se radilo o nekim obimnim materijalima i slično, pa na takav način dopunjavati dnevni red, bilo bi malo možda problematično, ne bi ljudi uopšte stigli da se snađu o čemu se radi, međutim, videli ste i sami, mislim da ste i vi dobili između ostalog tu odluku i kako to izgleda, to je bukvalno jedna rečenica koja je dodata u osnovni tekst odluke, tako da mislim za relativno kratko vreme, prosječna inteligentna osoba, ja mislim za neki minut ili dva može da pročita i da razume o čemu se radi, što naravno odbornici jesu, ljudi su pročitali, ni koliko sam ja pratio, mogu pogledati stenogram, mislim da je jednoglasno ta odluka usvojena, tako da u onom proceduralnom smislu je sve bilo sasvim na mestu, tako da odluka je objavljena u Službenom glasniku i primenjuje se od 8. dana od dana objavljivanja u Službenom glasniku, tako da u tom smislu je sve bilo apsolutno u skladu sa poslovnikom. Pitamo kakva je dosadašnja praksa, da li je ovakva odluka morala da se donese po hitnoj proceduri? To može delovati s obzirom na način kako je usvojena na poslednjoj sednici, da je to malo išlo po ubrzanoj ili nekoj hitnoj proceduri. Međutim, to je odluka o kojoj se jako dugo razgovaralo. Već od praktično početka ove godine su odbornici na odborničkim grupama i na sastancima sa šefovima odborničkih grupa koje predsednik Skupštine uredno održava pre svaku sednicu Skupštine, se razgovaralo o tome. Bilo je različitih predloga, nekoliko verzija te odluke su stručne službe predlagale i radile, odnosno pripremale rade i davale kao predloge odbornicima. Više puta je menjano i ovaj put je data jedna verzija koja očigledno najbolje pokriva ono što se želelo. Dostavljeno je odbornicima, odnosno u nacrtu dato ovlašćenom predlagaču dan pred Skupštinu, iz razloga što vi sami znate, mi imamo sada tu jednu, uslovno rečeno, letnju pauzu.
Tako da verovatno sednica Skupštine neće biti održavane tamo negde do 15. ili 20. oktobra, pa je možda malo nerazumno ostaviti tako dug rok, a o jednoj rečenici se bukvalno radi koju svako, kažem, verujem da je relativno brzo pročitao i razumeo.